ti? Mislim, šta ima? Šta radiš? Pa nema ništa. Šta ima kod tebe? Ma ništa nema. Jesam ja to tebe probudila? Ma nema veze, prespavao sam, a mislio sam ići na fakultet. Aha. Nego, da nemaš kakvu stolicu. Stolicu? Pa nešto mi je ofirno da stojim ovako u haustor. Joj, izvini, ja sam tek ustao, nemam pojma ni šta radim. Hajde, hajde, upadaj, hajde. Sjedni. Hoćeš kaficu? Ne. A sok? Ne. E, a šta misliš da izađemo vani nešto da jedemo? Neću. A ima li nešto što bi ti htjela? Da saznam šta ti. Čekaj, šta mi je? Pa ne znam, to bi ja voljela da znam. Tek sam ustao i malo mi treba vremena da... Meni nije ovo prvi put da te vidim pospanog. Nisi nikad bio tako. E, ja idem da se istuširam i da se nadam da će mi biti bolje. Jel' može? Nećeš me pitati za rezultate. Čega? Testiranje. Čekaj, to je danas? Dobila sam ih. I? Sve je okej, negativna sam. Negativna? Super. Ja idem da se istuširam, dolazim odmah, važi. Jer ja ja sam negativa. Ništa, idem da se istuširam. Ćao. Nije mi do priče, brzi. Muškarci su takvi kreteni. Znam. Ako znao što me onda nisi rekao. Pa rekao sam ti, ali ti nisi htjela da me slušaš. Koja sam ja budala. E, ni manja, ni veća nego svi mi ovdje zajedno. Ma ja sam najgluplja od svih mogućih. Ako baš insistiraš, onda... Insistiram. E, onda si budala. Brze, čuti, smaraš. E, Vedo, Vedo. Mirna. E, bit će okej, sve, vjerujem. Al' stvarno. E, hajmo mi malo prošetat, a? Hajmo. Idem i ja. Hajde, ja hajmo prošetat. Hajde. Hajde, idite, ljudi, ja imam puno posla, stvarno, pa se vidimo kasno. Hajde, čao, vidite. Čao. Čao. Kaži, čao.
Ćao. Što si ti ušla u kuću u cipelama? Ko je ono? Ko je? Onaj što se doveze u kući. Vidjela si nas. Kako možeš to da kriješ od mene? Nisam znala kako ćeš reagovati. Evo ga. Dado. Dado, molim te. Pa ti si odrasla osoba. Pa dobro što me onda tretiraš kao da sam dijete. Bojala sam se da te ne povrijedim. I sad me nisi povrijedila, jel stvarno misliš da me nisi povrijedila? Slušaj, žao mi je, čekala sam pravi trenutak. Ne postoje pravi trenuci, postoje samo pravi i krivi postupci. Dado, stvarno mi je žao. Koliko to traje? 2 mjeseca. 2 mjeseca. Nismo se baš previše viđali. Dobro, ne interesuju me, molim te, šuti. Stvarno me ne interesuju detalji, ne interesuju me. Ponašaj se tako! Pa kako hoćeš da se ponašam? Pa rekla si da si odrasla osoba, ponašaj se onda odraslo. Jesi ti ta koja svo vrijeme govori o tome kako ja trebam da budem odgovorna, kako ja trebam da se ponašam? Pogledaj se, pa pogledaj se šta radiš! Ovo je sve zbog piercinga, jel? Zbog piercinga. Mama, jel ovo odgovorno ponašanje, molim te? Ja svojim ponašanjem neću dobiti HIV. Nećeš ako budeš koristila kondom. Eto, nek smo i ovo riješili. Pa ja. Ćao. Postoje rizične grupe, postoji samo rizično ponašanje. Naprimjer, tatu i piercing nečistim iglama. Tražite sterilan pribor u kozmetičkim salonima i tatu studijima. Bez rizika. Ja sam Đorđe Lončarević.